bio sam u zoološkom vrtu. Bio sam u zoološkom vrtu. Gospodine, bio sam u zoološkom vrtu. Oprostite, jeste to vi meni nešto rekli? Da. Posjetio sam zoološki vrt, a onda sam išao ovam, vidite. Evo ovamo sam išao. Mm-hmm. Da li sam ja išao na sever? Da, jeste ste na sever. A koja je ulica ona tamo dole što je presjeca na desno? Koja? Ona tamo dole. Ono je 74. ulica. Pa zoološki vrt je oko 75. ulice. Dakle, išao sam na sever. Da. Dobri stari sever. Ali ne ravno na sever. Pa dobro, ne ravno na severa, mi kažemo da je to severna strana. Pa čoveče, pa dobit ćete rak na plućima od te cigarete. Pa dobro? Da. Ne mislim da će dobiti rak na plućima. Pa znate šta je dobio pokojni Fred? Kada su mu stranili ove pola vilice, kako se to zove? Proteze. Pa što? Da. Pa jeste vi školovan čovjek ovaj? Jeste to možda negdje čitali? Da, to sam čitao u magazinu Timesa. Pa Times nije za glupane. Mislim da nije za glupane. Ljudi, što sam srećan što je ono tamo Peta Avenija. Ne volim baš naročito zapadnu obalu parka. A zašto? Ne znam. Imate li nešto protiv da porazgovaramo? Nemam. O da, imate. Pa nemam, čovječe. Ma imate. Pa nemam. Pa ima. A lep dan danas. Da, lep, krasan. Biće kiše. Bio sam u zoološkom vrtu. Da, čini mi se da ste to već rekli mi. O tome ćete sutra čitati u novinama ili ćete gledati na televiziji. Ili imate televiziju? Da, imam dva televizora, jedan za decu, jednu za nas. Oženjeni ste? Pa da. Ali to ne nalaže zakon za Boga miloga. Pa ne nalaže, ali eto, oženjen sam. Vi imate ženu. Dece? Dece, dve djevojčice ima. Ali vi ste želili dečake. Pa dobro, svaki muškarac želi sina, ali... Ali tako se zalomilo. To nisam teo da kažem. Šta vi uopšte možete znati o tome? Pa način kako prebacujete nogu preko noge, nešto u glasu. To se vas ne tiče, razumete? To se vas ne tiče. I nećete više imati dece? Pa nećemo. Ali ipak se tako zalomilo. Pa dobro, ipak se tako zalomilo. Dobro, u redu, eto, pravo se. Nećemo imati dece. I šta još ovaj? Da? Šta još ovaj? Imamo dve australijske papigice. E? Da, za svaku od mojih ćerki. Ptice? Da, ptice. Pa prenose one bolesti? Pa mislim da ne prenose uopšte bolesti. Pa imate mačke? Da. E vidite, te ptice bi mogli da pustite da lete po sobi, mačke bi ih uhvatile i onda crknule. I šta još, čime se bavite da bi izdržali vaše golemo kućanstvo? Znate šta, ja rukovodim jednom izdavačkom kućom. Ja sam izdavač. O, to zvuči, bro. Da. Koliko zarađujete? O. Ajde. Pa, zarađujem oko 80.000 godišnje, ali ne držim više od 40 dolara. Kod sebe, ukoliko ste lopova. Te živite. Ma neću ja opljačkati vašu ženu, vaše mačke, vaše papigice. Pa vidite o čemu se radim, da mi uopšte ovdje ne razgovaramo. Vi stalno postavljate pitanja. Ja sam obično čutim čovjek. Da. Zovete, zašto stalno stojite tu? Sad ću ja prošetati, evo. Ću ja prošetati. Pa ću stati ovdje. Stojte i posmatrajte izraz na njegovom licu. Čijem licu? Vašem licu? Je to nešto o zoološkom vrtu? O čemu? O zoološkom vrtu, već ste ga nekoliko puta spomenuli. Zoološkom vrtu? A da, zoološkom vrtu. Zoološkom? Pa da.
te razlike između donje srednje klase i gornje srednje klase. Dragi moj prijatelj. Ma ne zovite me dragi moj prijatelju. Ali sam ih patronizirao. Možda ja se ne izražavam najbolje. Ja ipak sam izdavač. I vi kad ste zbunjeni, vi onda počinjete patronizirati. Da, tačno tako. U redu, ko su vaši najdraži pisci? Baudelaire, Remarque, Morgan? Baudelaire, Remarque, Morgan, vidite. Morgan je jako dobar. Našto u ovoj našoj nacionalnoj, drugom delu našoj nacionalnoj. Moštljivite to. Ne. Znate li šta sam ja danas uradio? Šta? Ja sam išao celom dužinom Pete Avenue, celom dužinom. A vi živite u Viliču? Ma ne živim. Ne. Do Vilića sam išao podzemnom železnicom. To je neka od onih stvari, kad čovjek mora daleko da skrene sa svog puta, da bi kratak put svoga povratka prešao pravilno. Dobro, dobro, prosto ja sam mislio da vi živite. I šta ste s time hteli postići? Shvati ste stvari, zavesti red. U redu, ako se interesujete, reći ću vam. Ja živim u Aveni Kolumbis, sa zapadnog dela centralnog parka. Ja živim na četvrtom spratu najavne zgradurine. Ta moja soba je smešno mala. 1,5 sa 1,5. Jedan zid je napravljen od Heraklita. Da. Sa te strane, od Heraklita, ima neki prozor. Da. I tamo ima druga smešno mala soba. I tu stanuje neki crnac. Da. Ima pokvarene zube. Ima kimono i samo ide u klozet. Ide jedno 20 puta u klozet. Da ponovimo. Ima pokvarene zube. Ide ovaj... Često u klozet. Jeste, ima pokvarene. A do njega tu neko živi, jer ja ne znam ko živi. Ali s ove druge strane. Tu živi porodica Portorikanaca. Muž, žena i nešto dece. Njima neko dolazi, a ja ne znam ko dolazi u goste, verujte mi. Pa ne živim, znaš što nije lepo tu gde vi živite. Pa nije lepo, ja, to nije kao gde vi živite. Ja nemam dve mačke i dve papigice. Ono što ja imam, to je nešto toaletnog pribora, dve viljuške, dve kašike, jedan veliki tanjir, jedan mali tanjirić. Onda imam ovaj, dva prazna okvira za slike, jedan špil pornografskih igraćih karata, onda imam jednu malu željeznu kasu. Da. I u njoj šta? Imam nekoliko oblutaka, kamenčića što sam kao dete doneo sa mora. Po tim oblucima ima pritisnuto pisama u smislu što su mi pisali roditelji. Zašto nisi uradio ovo? Pa zašto nisi uradio ono? I pisama od mojih devoljaka. Kada ćeš stići? Kada ćeš doći? Ovo su... Ove pisma iz moje kasne. Vidite ovaj, ona dva prazna okvira za slike. Pa ne vidim šta je bilo interesantno, dva prazna okvira za slike. Ovaj. A, možda za vaše devojke, roditelje možda i... Vi ste toliko zlatan čovjek da vam na tom treba posavjetiti. Vidite, dobri stari otac i dobra stara majka su odavno mrtvi. I onako mrtve da ih gledam u okviru. Međutim, kada je meni bilo 10,5 godina, dobra stara majka se otisnula sa nekim gospodinom Barnekornom po severnim državama Amerike. Između Božića i Nove godine primili smo vest da je dobra stara majka ispustila dušu u Alabami na severu, a bez duše nikom više nije bila potrebna. Šta je ona sada bila? Leš na severu. Međutim, dobri stari otac je otišao na sever, doneo njeno mrtvo telo, još pune dve nedelje slavio Novu godinu i zadnjeg dana naletio na prednji kraj autobusa koji nije stajao na mestu. I to je raščistilo porodično pitanje. Pardon, ostala još majčina sestra. Još majčina sestra je ostala. Moja sećanja su na nju površne. Ja se samo sećam da je uporno prala, šila, peglala, molila. I onog popodneva kad sam diplomirao na fakultetu, pala je mrtva na stepeništu od svoga stana. Drago mi je. Ali vi bi više želeli da nam kažeš šta je bilo u zoološkom vrtu. Da, molim. Ali moram prvo da vam kažem neke stvari. Znači, rekao sam, ja živim na četvrtom spratu. A na trećem spratu živi neka žena koja samo plače. Bilo je da idete gore ili dole, ona samo plače, verujte mi. A
na drugom spratu, tu živi stanodavka i njen pas. Već sama žena je dovoljno zlo. Ta stanodavka, to je jedna debila, smrdljiva, odvratna vreća smeća. Znate, ja vrlo redko upotrebljavam te grube izraze kada su ljudi u pitanju. Pa ne znam da li sam je dovoljno opisao. Da, dovoljno, lepo, živo ste. Vidite, sredinom popodneva, kad se ja vratićam kući s posla, ta stanodavka uhodi me u hodniku, ima neki odvratni par očiju seksualne želje, a ja sam objekt njene seksualne požude. Odvratno, užasno. Ali našao sam način da se suprostavim. Ko se protišio z moje telo i kaže kako bi ja tamo trebao doći. Ja kažem, ali ljubavi moja, zar ti nije bilo dosta juče i preključe? Ona stisne one sitne oči, dok doživljava iz celje. Od juče i preključe, što se nikad neće dogoditi. Ja se poklonim, kažem, draga gospođo, do našeg sljedećeg susreta. Ona pokaže onoj crnoj nakazi u životinje. Uopšte, ne vjerujem da takvi ljudi uopšte postoje. Evo, ja sam živ primjer da takvi ljudi postoje, da. I, vi ste želili da vam ispričamo zološkog vrta? Da, molim vas, ispričajte, gospodine. Ali moram psu da vam kažem. Vidite, taj pas, to je crna nakaza u životinje. Prevelika glava, sitne uši, oči podlivene krvlju. Ta životinja me nije volela čime je vidjela. Prvi dan kad sam ušao, tako je zarežao. Ja sam pobegao na prvi sprat i ovdje vidite gdje su mi poderane pantalone. Da. Tu me je zakačio. I ja sam mislio šta da radim. Da li da ga ubijem ljubaznošću? Ako to ne uspe, jednostavno ću ga ubiti. Prvo sam rešio ljubaznošću. Odam u hamburgeriju i kupim 6 dobro pečenih pljeskavica. Dođem tamo, životinja me čekala, stavim pljeskavice, životinja me gleda, skoči i proguta u jednom zalogaju. Zatim sedne i nasmeje se. Ker se nasmeju. I ja ponovo zaždim i ovog puta me nije stigao. To se ponavljalo mjesec dana. Ja sam svaki dan donosio po 6 dobro pečenih pljeskavica. Međutim, životinja je stalno me jurila. Ali tada me nije uhvatila za pantalone, jer nije mogla da shvati to vrijeme dok sedne da se nasmeje. To mi je bilo dovoljno da pobegnem da me ne uhvati. I onda sam jednostavno rešio da ubijem psa. Ubijete psa? Otida. Otišao sam u hamburgeriju, kupio sam jednu pljeskavicu, kupio sam otrov za štakore i to sam sve stavio u džep. Išao kući, gnječio i osjećao pritom i tugu i gnušanje. I onda sam došao tamo, životinja me čekala, ja sam stavio pljeskavicu, životinja je ponovo skočila, progutala i sela, nasmela se, očekaj mi se smučilo. Međutim, desilo se nešto strašno. Ja sam želeo da ta životinja preživi. Verujte, ja sam više od svega želeo da preživi. Međutim, sutradan me sačekala stanodavka i rekla je da je njenoj kući Bog zadao smrtni udarac i molila me da se molim za zver. Ja sam rekao da ću se moliti za zver, ali stvarno sam želeo da zver preživi. Ne znam da li je bio čuvar pakla ili potomak od onog paščeta što je čuvao pakao, životinja je preživjela. Jednog dana me čekala u ulazu, ali nije režala na mene. I mi smo se sporazumeli. Mi smo se gledali 2 sata u oči. Ja mogu duže da gledam u oči psu, nego što pas može da gleda u oči mene. I tako smo se sporazumeli. I Peter, morate s nečim sarađivati. Da. Morate sarađivati sa zidom, sa klozetskom šoljom, sa bubašvabom. I morate s nečim sarađivati. Pa a sad ću vam pričati šta je bilo u zološkom vrtu. Ali pre nego što kažem šta je bilo u zološkom vrtu, moram da kažem
kažem, odnos čoveka sa životinjama. Odnos životinja sa životinjama i međusobno. To je tako što se tiče zoološkog vrta. Dakle, sve životinje su tamo i svi su ljudi tamo, a nedelja je i sva su deca tamo. Pomaknite se. Da nemate dovoljno mjesta? I ja sam tamo i svi tuljani jelaju i sve ptice grešte. Pomaknite se. Da se pomaknem, nema čovječe mjesta. Ti normalno. I čuvar lavova je tamo. I baš je počeo da hrani jednoga lavića. Pomaknite se! Pa jel vidite da nemam gde i nemojte se udarati? Jel ovako? Šta je? Ma lucam ti kopile. To nije normalno. Idi s te klupe i ako budeš dobar ispričat ću ti ostatak priče. A zašto za Boga miloga? Zato što ja tako hoću. Vidite, vi ne možete imati sve što hoćete. Možete imati samo deo onoga što želite. To je pravilno, to bi morali znati. Slabo umniče, ti si tu. Aj, prestani. Ti si biljka, ajde, lezi na zemlju. A sad vi slušajte mene. Trpio sam vas celo popodne. Ne celo, ne. Ne celo? Ne. Dobro, dosta. Dugo sam vas trpio. Da. Jer ste mi delovali i htio sam. Delovali ste hoćete s nekim da razgovarate. Dobro postavljaš stvari ekonomično, ali koja je to ono da si... Da se izrazi, ma gadiš mi se i bliši odavde. Znate šta, vi ste skitnica, eto što ste. Zvaću policiju, razumete, zvaću policiju. A možeš zvati policajca, ako bi neki doklatano, tebe bi uhvatio kao čaknutog. Njihova je funkcija da teraju pedere iz parkova. Eto, oni ništa drugo ne radi. Pominja, zvaću policiju. Policija! Halo, halo, policija! I deluješ smešno. Odrasao čovjek gdje u pol bele dana. Vidite, ova klupa vama ne treba. To je stvarno. O, da, treba. Ovo je klupi, ja zato to življavam časom velikog zadovoljstva. Svako u nedelju popodne, kad sam sam, ovo je usamljeno mjesto, imam pravo na tu klupu. Ja sam na ovoj klupi i ti je više nikad nećeš imati za sebe. Znate šta, ova klupa vama ne treba, to je sigurno. O, da, treba mi. Onda se borite za nju. Onda se borite za nju ako je to vaša klupa. U redu. Ali mi nismo ravnopravni. Evo. Brani sebe. A vi ćete me. Brani svoju klupu. Brani svoje mačke, brani svoje papigice. Ti si u stanju svojoj ženi da napraviš muško dete. To nije stvar muškosti, nego... Genetike, čoveče. Genetike. Hoću da nestane tu napine. Se razumete? Hoću da nestanete! Evo ti, taj predmet, i bit ćemo ravnopravni. Bit ćemo ravnopravni? Da. Ja vas upozoravam. Napustite ovu klupu. Ja imam samo za sebe da imam. Molim vas. Uradite to. Peter. Da? Hvala ti. Upravo se ovo dogodilo u zološkom vrtu. Hvala ti. O. Da. A sad idi, ti ne bi voleo da te ovdje neko zatekne. Idi, uzmi svoju knjigu. Idi.